tim, vrlo poštujemo šta ko kada radi i važno je da smo mi stalno prisutni. Dakle, mi u vladi radimo kao jedan tim. Za zamenu kotlarnica na energetski prihvatljivija, na čistije energente, pardon. Uskladištio. I koliko je prošlo? Postoje izveštaje inspekcije, svi, pa... Ali vi ste dužni znati. To je dostupno. Što sam ja dužna da znam? Pa ne samo za njega, pa ima u celoj Srbiji. Svako u skladu sa svojim kapacitetima i sa svojim, dakle, skladištima, laboratorijama, ispitivanjima, onome što kaže inspekcija. Oni smeju to da skladište i rade sa tim materijalima. Ja sam Piroćanac. Ja morala da znam za njih, a ne za nekog drugog. Samo mi to recite. Ova pruga, dakle, postoje stručne službe ova pruga tu količinu nije mogla da nosi. Evo, to je suština pitanja. A šta ja treba da merim količinu? Ma ne vi, ali vi brinete o zaštiti životne sredine, aman. Pitajte samo. Pa da. Šta znači za tu količinu? Ko je treba da ide da meri količinu? Ko je ulazi u vama? Samo mi to reći. A ko meri? Verovatno Kargo i neko ko je nadležan za to. A ko njima dozvoljava? Pa dobro, dajte sad, stvarno ste neozbiljni. Pa ne, ja moram da ospitam. Pa pitajte me nešto kao ministra zaštite životne sredine, što je adekvatno, tako nemojte sad da trošimo vreme, rekli ste kratko da odgovaramo, vi me kratko pitajte, ali ovo je sad... Vi ste na vladi, morate to da znate. Ovo je sad već stvarno kao da smo pošli da razgovaramo. Dobro, evo, pitam vas, s obzirom na ovakav incident, da li neko u vladi razmišlja o ostavci? Kad budemo videli ko je kriv i da li je kriv za to, otkud ja znam da neko razmišlja o ostavci unapred, kako me to pitate, mislim, ne razumijem. Evo javno pitanje, da li je tužilaštvo pokrenulo postupak i da li će neko odgovarati? Evo, čuli smo da jeste i upravo ono što je važno, da danas isto niko ne sme da priđe lokaciji, pošto tužilaštvo radi svoj posao. Ukoliko se te vaše kolege što vam šalju pitanja koja čitate sa telefona... Ovo su slušalci moji. Koje čitate sa telefona, pitaju što... A šta, ja sam nesposoban da pitam? Danas nije na lokaciji, nisam, zato što ne možemo po zakonu, a čak i oni koji mogu po zakonu ne smeju danas zbog tužilaštva koje je na terenu. Tako da, meni je stvarno žao i sigurno će se zabrinuti kolege narodni poslanici zašto nisam na lokaciji. Jel vi mislite da sam ja nesposoban da pitam? Tako da, eto, ako bilo, ja to nisam rekla. Može svašta, gospodine, vi ste baš sposobni i... Jesam. Još dva pitanja imam. Ali nemojte da se ne možemo... Samo još dva pitanja, molim vas. Izvolite dalje, molim. Kvaliteta otpadnih voda i njihovog uticaja na recipijenti sadržini izveštaja o izvršenim merenjima opštine Kladovo, Novi Bečej, Beočin, grad Kruševac, grad Sremska Mitrovica, opština Kosjerić, grad Bor, grad Šabac, grad Kragujevac i opština Kovin. Od ukupno odobrenih aproprijacija u iznosu od 2 milijarde 581 milion 195 miliona dinara, realizovano je 2 milijarde 302 miliona 740 hiljada